Uz najveće državne počasti Vučić je na trgu Svetog Aleksandra Nevskog dočekao bugarski predsednik Radev, sa kojim je posle polaganja venaca na spomenik nezvanom junaku razgovarao o pitanjima važnim za obe zemlje i region. Na iste teme Vučić je razgovarao i sa predsednicom Narodnog sobranja Bugarske Svetom Krajančevom i ministarkom spoljnih poslova Ekaterinom Zaharijevom. Mi Bugarsku doživljavamo kao istinski, iskreno prijateljsku zemlju, Bugare kao istinski prijateljski narod, da ćemo se tako ponašati i odnositi i prema Bugarskoj i prema Bugarima, a zahvalni smo Bugarskoj na podršci koju danas pruža Srbiji, očekujući od nje da nam tu podršku i u budućnosti pruža i još snažnije i još jače, jer sam siguran da lojalnijih i bližih prijatelja od Srbije nećete lako pronaći. Nacionalne manjine u obe države jesu nešto što nas spaja i na nama je da učinimo što više za unapređenje njihovog položaja, rekao je predsednik Srbije i naveo da naša zemlja iz godine u godinu radi sve više na zaštiti i unapređenju kvaliteta života bugarske nacionalne manjine. Mi smo već danas ponudili neka rešenja kako da se pojača ili kako da se dodatno pomogne promocija i bugarskog jezika, ali i kako da informisanje na bugarskom jeziku bude značajnije finansirano u Republici Srbiji. Ali ono što je veoma važno, o čemu je predsednik Radev govorio i tu njegovu inicijativu na izuzetan način podržavam kao predsednik Srbije, to je da dođe do konačnog pomirenja, da sve što smo imali u prošlosti i pre 130 godina i pre 100 godina i u Drugom svetskom ratu, dakle, da ostavimo iza sebe i da gledamo u budućnost, jer mi jesmo i prijateljski i bratski narodi i uveren sam da ćemo da imamo veoma dobru i blisku saradnju u budućnosti. Ekonomska trgovinska razmjena između Srbije i Bugarske iz godine u godinu sve je veća i dostigla je $1 milijardu. Izgradnja autoputeva i modernih pruga dodatno će ojačati i unaprediti ekonomske veze u čitavom regionu, rekao je Vučić i na listu najvažnijih projekata dodao gasovod koji preko Bugarske stiže u Srbiju, a onda ide dalje u region i Evropu. Sve bugarske investicije posle 2010. godine u Srbiju su veoma uspešne, da smo zahvalni tim ljudima na dobrim investicijama, na zapošljavanju ljudi u Srbiji i da će se državni organi Republike Srbije odnositi na veoma domaćinski način, uvek trudeći se da poprave ambijent za njihovo investiranje. Nadam se da će u narednom periodu biti i više mogućnosti, pre svega zbog ekonomskih prilika u Srbiji, da srpski investitori ulažu svoj novac u Bugarsku. Srbija je za nastavak dijaloga u Briselu i za kompromis, ali se do kompromisa može doći samo ako se čuje i ono što ona govori, kaže Vučić i dodaje da Srbija na tom putu računa na iskrenu podršku Bugarske. Za nas je 2025. ambiciozan cilj. Mi ćemo dati sve od sebe da ispunimo sve kriterijume. Kao što znate, za nas postoji jedan dodatni kriterijum koji nije postojao za druge zemlje Evropske unije, a to je rešavanje problema sa Kosovom i Metohijom. Mi želimo da postignemo kompromis. Da li ćemo u tome uspeti, ne zavisi uvek samo od jedne strane, jer za svaki kompromis potrebne su najmanje saglasnosti volja dveju, a ponekad i više strana. Ako neko misli da je rešenje na Balkanskom poluostrvu u tome da Srbija sve izgubi, a da svi drugi sve dobiju, da svi drugi budu zadovoljni, a da Srbija bude nezadovoljna i ponižena, mi smatramo da tu rešenja neće biti. Zato i jesmo za kompromis i zato smo zahvalni predsedniku Radevu i Bugarskoj što želi da čuje i ideje Srbije i što želi da sasluša izazove i probleme sa kojima se suočavamo. Prošlost obeleženu ratovima i sukobima Srbi i Bugari moraju zauvek da ostave iza sebe i okrenu se boljoj zajedničkoj budućnosti. Mi smo apsolutno za takav pristup, rekao je Vučić i poručio da je uveren da će bugarski predsednik Radev već 8. aprila biti mnogo zadovoljniji onim što će videti u Srbiji.